Zahvaljujući sredstvima dobijenim od Ministarstva zdravlja, specijalnu bolnicu za interne bolesti u Mladenovcu očekuju radovi na uređenju i adaptaciji unutrašnjih prostorija kako bi pružanje zdravstvenih usluga bilo znatno unapređeno. To je neiskorišćenog sanitarnog bloka bolnice koji se adaptira u dve ambulante i oslobođeni stan bolnički koji takođe adaptiramo u dve ambulante, a u koje moramo da iselimo naše specijalističke službe iz doma zdravlja, to jest ambulantu neuropsihijatrije, pneumofiziologije i dermatovenerologije. Očekuje se da radovi budu završeni do kraja septembra. Vrednost investicije je 3 miliona dinara, sve je ministarstvo sprovelo i to je centralizowana javna nabavka i radova i nadzora, tako da faktički mi smo dobili radnike koji dolaze, odrađuju poslove i samo kad završe nadzor će doći da nadgleda i to da... Nadamo se da ćemo uspeti sve to da realizujemo, kažem, do kraja septembra ove godine. Podršku u radu bolnice na različite načine pruža opština Mladenovac. Lokalna samouprava je nama mnogo pomogla u tome što je prvo pre dve godine uspela da nas sa nekim našim starim planom rekonstrukcije bolnice kandiduje za sredstva Kancelarije za javna ulaganja. Bolnica je na spisku zdravstvenih ustanova koje će sredstvima Kancelarije za javna ulaganja da se u jednom trenutku rekonstruišu. Opština Mladenovac je finansirala izradu idejnog projekta i pomogla pri odabiru projektnog tima.